Jednokratna novčana pomoć deci bez roditeljskog staranja pod starateljstvom u iznosu od po 15.000 dinara biće isplaćena na račune 24 staratelja. Ovo je izuzetno značajna novčana pomoć za ove ljude koji, kažem, sa puno entuzijazma, hrabrosti, snage brinu o deci koja su bez roditeljskog staranja. U tu svrhu želim da se zahvalim i u ime korisnika naši koji su ovu pomoć već dobili, s obzirom da smo sve potrebne radnje odradili, da se zahvalim pre svega gradu koji u ovako teškim uslovima, znamo da su sada i neka davanja, znači malo redukovana, odvojio sredstva da ovim porodicama pomogne novčanom pomoći koja je sada jako bitna. U gerontološkim centrima u Nišu, Dimitrovgradu, Knjaževcu i Kulini smešteni su i korisnici iz Pirota koji su u dobrom zdravstvenom stanju, ali, ističe Vasićeva, nema podatke o stanju 4 korisnika iz Pirota koji se nalaze u gerontološkom centru u Nišu. U domu u gerontološkom centru Niš imamo 4 korisnika. Mi uporno pokušavamo da dobijemo informacije šta je sa njima. Što se tiče, znači, 4 naših korisnika još uvijek ne možemo da uspostavimo kontakt sa gerontološkim centrom i da vidimo kakva je situacija. Što se ostalih korisnika tiče, najveći broj naših korisnika je smešten u domu u Dimitrovgradu i u domu u Knjaževcu. Svi su zdravi, Bogu hvala, svi su bezbedni, tako da za sada, kažem, u domovima gde imamo najviše korisnika nije potvrđen ni jedan slučaj. Nadamo se da će tako ostati i nadalje. Što se tiče Kuline, imamo jednog korisnika, sa Kulinom smo kontaktirali, on jeste bezbedan, zdravo je. Zaposleni u centru nedavno su doživjeli neprijatnost od jednog korisnika. Direktorka centra kaže morala da prijavi slučaj nadležnima. Korisnik koji je dobio sve vrste pomoći koje sam nabrojala, od paketa, jednokratne pomoći, lekovi su mu dostavljeni i pri tome nije u onom broju, da tako kažem, najugroženijih naših korisnika. Iz dana u dan stalno je blokirao naše linije, zvao 7 do 8 puta. Pored toga što je bio veoma neprijatan prema mojim saradnicima i meni, nekako smo sa tim, ajde, nosili smo se sa tim, mi nismo želeli da negde dižemo tenziju, međutim, vrhunac je bio juče kada je došao na vrata centra i pretio i uputio određene pretnje koje nisu ni malo bezazlene. Nažalost, ja se nadam da mi smo morali ovu situaciju da prijavimo, to nam je i u opisu posla i ja se nadam da ovakvih situacija neće biti. Centru za socijalni rad u Pirotu obraćaju se i porodice gde je i pre epidemije koronavirusa bilo registrovanih slučajeva porodičnog nasilja.